imam petoro dece, imam tri sina i dve čerke. Najstari sin, čije sad u septembru da napuni 16 godina, srednji ima 13, čerkica 8 godina, sin 4 godine, puni sada u aprilu i ova najmanja je 17 mjeseci. Pomaže mami da spremi ručak, da počisti kuću, da potire, da raspremi kuću. Operem sudove, nego raspremim krevete kad ustanemo, a pomažem ovako sve što je treba. Znam da skuvam supu, makarone, čorbu, da ispražim jaje, viršu, kobasicu, čak i znam palačinke da napravim. Mamine vredne ruke. Za mene su najbolji i uvek će tako i biti. Ja za njih živim i za njih se borim. Trudim se da im pružim ljubav za oboje. Prvo su mladi izgubili oca. Idemo na to samo da ga sećamo po lepim stvarima. Zaboravili smo taj zadnji moment. Bio je psihički bolesnik, a pritom posle toga je počeo naglo da pije. Uz taj alkohol su išli to nasilje u porodici. Često je dolazila policija, intervenisala, dva put je ležao u zatvoru zbog prekršenog zabrana prilaska meni. Tog jutra je došao, popio lekove, sve što je imao kod sebe, naravno, pritom već je preko noći pio alkohol, uzeo nož, izbušio me u predelu stomaka, vrata. Da, ja sam bila u drugom stanju. Ja se sjećam samo prvog uboda u stomak i više se ne sjećam ničega. 72 sata posle operacije sam provela u komi. Eto, dragi Bog je me vratio. Oporavila sam se i nastavila život tu gde smo stali. Ja sam tada izgubila bebu. Znam da je bila devojčica. To su mi rekli i to je me mnogo bolelo. Jovanu sam rodila, igrom slučaja, ona je vanbračno dete. Samo sam nadoknadila ono što sam izgubila. Kako sam njih četvora gajila, gajići i nju. Jer ona je samo nama popunila taj prostor, taj nedostatak koji smo izgubili. Sva šta je se desilo, gadno, o tome ne bi da pričam šta je doživjela i preživjela, koji stresove i veliki bora sa malim primanjima, gdje smo, ima takih dosta porodica i naše udruženje je nastalo dalje da bare se bori za paket taj hrane, jer su tu primanja 22.000 samo na ovu majku. Deca, dvojica momaka, dječaka, čak radu su i 15-16 godina, radi kupus i bašte, pa im pokupimo seme, pa zarade. Pa su mi prijatelji da oduzmu djecu, kome da oduzmu djecu, ne može da oduzmu djecu, majka se bori za njih. Ja imam dijagnozu epilepsije trećeg stepena. Dešava se da često imam te epi napade, ali nekako svoj život svodim na to da ja svoju bolest moram kontrolisati. Kuća je, pa mogu da kažem, dosta loše stanje. Krov je počeo da prokišnja. Stolarija je oslabila, sve to jeste izmenjeno. Kad je kuća kupljena, ovu kuću smo kupili pre 12 godina. Ali naravno, kuća da bi trajala, u nju se mora ulagati. Pa nedostaje mi da imam svoj mir neki, da mogu da sednem u svojoj sobi, da uživam jednostavno. A najviše bih voljela da imam laptop, da učim za školu nešto na laptopu. Tako svi moji drugari isto tako uče. Volim školu zato što u školi se ništa loše ne događa. Kidanje, kad vidite kako neki ljudi teško žive, ali opet se bore. Thank you.
Krivo kuća. Tako se prezivaju. A lepa kuća. I to sa ovim starim ornamentima. Dobar dan. Dobar dan. Dođite da vas vidim, ne vidim nikog. Jesi vam tu neca? Jesam, svi su tu, bolesni su. Bolesni su. Ajdemo unutra. Ajmo unutra, ajmo unutra. Ajde. Ispunila ti se želja, evo je Tamara, Milice. Kome se ispunila želja? Njoj. Jedi majco. Njoj se ispunila želja. Ovo vam je dnevna soba, ovo nam je, jeste, dnevna soba, dnevni boravak i ovo nam je kupatilo, to mi je pomogao Vlade Dragić, to mi je onda zidao kupatilo, nismo imali. Imamo tamo veliku sobu i špajz, trenutno je ne koristimo zato što je dosta hladno pa ne možemo da zagrejemo. I imamo jednu sobu gde on boravi, to je tu. Ja sam došla da vam donesem lepe vesti, da vam kažem da ćemo da vam radimo kuću. I da, krenemo od toga, da krenemo od sređivanja kuće, pa ćemo da ozdravljujemo jedan po jedan usput, ili važi? Važi. Ili imate gde da budete? Nemam. Dogovorit ćemo se, smestit ćemo vas mi onda negde, pa ćete tih 6-7 dana koliko mi radimo kuću da budete negde smešteni, a onda će da bude jedno veliko veselje i useljenje. I ja se nadam za tebe, Danijela, pre svega, a i za tvoju decu mnogo lakši i lepši život. Nadam se da hoće. Selo Zablaće. Mi ovde radimo stvarno divnu porodicu, samohranu majku sa petoro dece i jedva čekam da im uradimo kuću i završimo kuću. Sad ćete da vidite, došla nam je naravno Maksima, to ćemo prvo da uradimo. Istovar Maksime, ekipa iz Sunca Marinković takođe je stigla, pogledajte koliko su slatki, jedva čekaju da krenu da rade, jel tako? Vi prosto ne možete da izdržite, a neradni je dan, inače pada ovaj vikend i oni momci rade. Slatki naši. Minoti je stigao juče. Minoti smo već istovarili jer nisu mogli danas da dođu. Tako da nam je Minoti već ovdje. Roba iz Minotije. Kompanija Maksima je porodična firma osnovana 1990. godine kao trgovina bojama. 1994. odlučuje da krene sa proizvodnjom čuvene Maxi Pol boje. Danas Maksima ima preko 200 proizvoda iz oblasti završnih građevinskih radova koje izvozi u 20 zemalja u regionu i Evropskoj uniji. Samo unutrašnjih boja u toku 2023. godine isporučeno je dovoljno da se okreči 130 miliona kvadratnih metara, što je dovoljno za oko 650.000 stanova. Prvo istovarujemo robu našeg generalnog sponzora, kompaniju građevinskog materijala Maksimu iz Lučani. Njihova roba je najpotrebnija prvoj ekipi fasadera, a onda naravno i našim momcima. Kompanija Sunce Marinković iz Kragujevca stigla je na vreme i sa svojom ekipom montera koji su odmah spremni da prionu na posao. Stolarija naših prijatelja iz Kragujevca je veoma kvalitetna, štiti od hladnoće, buke, vlage, troši se mnogo manje ogreva zimi i zajedno sa fasadom pravi se nova izolacija koja je ovoj kući bila neophodna. Monteri Sunca su uigran tim koji za samo par sati završava svoj posao. Montiraju se unutrašnje i spoljašnje vrata kao i svi potrebni prozori. Aleks, ovo, nažalost, ne može. Ne može da se sačuva. Gledao sam kako bi mogli da ga sačuvamo, ali jako teško, zato što imamo u nulu. Ovaj ovde deo je najnezgodniji. I sad, ako stavimo ovde bilo kakvu oblogu, ovde je jako teško. Morali bi onda svaki stiropor posebno da pod istim uglom sečemo. Nemamo vremena za to. Dobro. Tako da ćemo raditi ravno. Dobro, ajdemo unutra. Znači, ulaz ostaje tu gde jeste. Ulaz ostaje, naravno, nema šta da pričamo. Ulaz ostaje tu gde jeste, pretpostavljam hodnik. Ostaje kao hodnik i možemo da idemo odmah levo. Ovo će biti velika dečja soba za njih četvoro.
dva puta kreveti na sprat, jer kuća je relativno mala, a skinuli smo taj tu zid, tako da nemamo ostavu i onda smo proširili maksimalno da bude što veća soba. I biće velika. I otvorili smo dva prozora zbog te dubine da dobijemo dva različita svetla i lakše provetravanje. Razumem. Znači četvoro dece ovde. Četvoro dece. A pametno si mi ostavio najstarijeg sam. Ono odvojeno. Da, bravo. Aha, dobro. Ta soba jeste dobro. Mala, ali u principu za jednu osobu je sasvim dovoljna. Ovde je bila kuhinja. Dobro. Pa je tu bila onako po meni nesrećna dnevna soba, jer je bilo prolazno, jer je kupatilo sad dograđeno. Uh-huh. Izvorno kuća nije imala kupatilo. E sad opet to menjamo, pa sam mislio da ovde pravimo dnevni boravak, zato smo dodali još jedan prozor sa ove strane, tu nije bilo prozora, a s obzirom da imamo kupatilo ovde gde jeste, moj predlog je da mi kuhinju formiramo ovde ispod prozora. Prozor ćemo malo podići da može kuhinski elementi da prođu ispod. I kupatilo ostaje tu gde jeste, ono je skorije rađeno, ali nije završeno. I onda korišćenjem ono je malo i propalo, tako da ćemo kompletno novo raditi. Dobro. Kupatilo je kod porodice Krivokuća bilo u veoma lošem stanju, što je Danijeli sa petoro dece sigurno bio veliki problem. Zahvaljujući prijateljima iz Minotija, menjamo vodovod i kanalizaciju sa novim cevima i priključujemo porodicu na gradsku kanalizaciju, pošto nisu imali ni septičku jamu. Kvalitetna keramika će uz novu hidroizolaciju da krasi novu kupatilo i kuhinju, a nove sanitarije će celoj porodici olakšati život. Nama je kombi Minotija došao dan ranije, pa je naše majstore već čekao sav potreban materijal za rad. Kako stojimo sa građevinskim mašinama? Bio je jutro s braca, inače stari prijatelj iz Gornje Trepče. Dobro. Tako da dogovorili smo se, doći će mašina, dogovorili smo se i za kanalizaciju. Nećemo da kopamo septičku jamu. Dobro. Ona ima priključak već plaćen ranije, samo dobro. Treba problem da se probije asfalt, ispod asfalta da prođemo. Plastenik može ovde? Plastenik smo tu planirali, da. E pa dobro, odlično. Sa Aleksandrom tu ćemo da ga stavimo. Dobro. Kuće. Sanja će da nam pomogne. Komšenica, ona će malo da pripremi zemlju super, i to, super. A mi ćemo da ga postavljamo, znamo svi. Ali ima ova kuća druge građanske probleme? Pa gledaj, ta kao kuća... da ima neku vlagu, je li bila? Pa ima vlagu, nažalost, nisu imali stiropor, nisu znači imali toplotnu izolaciju uopšte. Sama voda, otpadna voda sa zadnje strane je pored kuće, kanalizacija je bukvalno svejedno crevo i vraća se pored kuće. Znači temelji su od betona, cigla, vuče gore, drugo oluke nije imala. Znaš, sva voda koja padne dole kapilarno se penje na gore, tako da su to, onako da kažem, goreći problemi. Imala je neku, nažalost, stolariju koja nije dobra, jeste da je PVC, ali niti diktuje, niti ništa i onda toplo-hladno pravilo je kondez. Generalno vlagu ko vlagu nemaju, ali imali su dosta kondeza. Možeš, molim te, evo, ne moraš meni, ali možeš gledaocima da objasniš šta radiš tačno i šta pokušavaš? Evo, pokušavam da izvučem neke detalje koje mogu da se implementiraju na neki namještaj ili na neku policu ili ne znam. Mogu da budu i neke ručice za neku kuhinju ili tako nešto. To za sebe hoćeš? Pa... Za svoj stan? Pa ja to pa pametno, ponekad, ne bre, divim ti se. Ja to ponekad, nekad volim, da, nego nemam vremena, ali... Da. Taj neki red... Sad ovo je na moj račun, nego nemam vremena. Umajo! Neki redizajn da se napravi, da. Da. Može da bude jako lepo.
Ljubice, kada će da nam dođe ovaj za čišćenje? Sad sam se čuo s bratcom, oni bi trebali ujutru da dođu da to očiste, da nam podignu ovaj šutu kontejner, da izbacimo to i onda ćemo čim to sredimo da zovemo ove ljude. Sad sam bio s njima da vidim plastenik. Dobro. Dogovorili smo se širinu 5 metra plastenika. Puta 6. A dobar. Puta 6? Pa jer mnogo će da im bude ako bude 8, jer ima vrata 3 metra koji moraju da se otvaraju. Dobro. Tako da ne zatvorimo, ali to je 30 kvadrata, za nje je više nego dovoljno. Jest. Više nego dovoljno. Tako da smo se to dogovorili. Sutra i postavljanje on... možda eventualno... Preksutra. Preksutra. Preksutra smo tako svi dogovorili. Hvala. Kad budemo očistili, rekli su nam, rekao nam Miki da ga pozovemo, da dođu njegovi momci da pobiju ankere i samo treba da iskopamo 25 cm kanal da mogu foliju da zatrpaju. To je jedino naše zaduženje, da bi oni mogli da postave. To je to. Dobro. Naša komšinica Sanja Vučković, koja je prijavila porodicu, ima i svoju divnu porodicu. Njena ćerka Irena je htela malo da meni i Lenki ulepša dan. Na kratko smo pobegle sa gradilišta da bismo uživale u vožnji kvadom kroz selo. Irena je jako spretna i sigurna u vožnji, a kako i sama kaže, zna da vozi sve. Od viljuškara preko traktora do kamiona. Došle smo i kod Sanje u njihovo porodično gazdinstvo da je pozdravimo i da pozdravimo njene zaposlene koji su imali želju da nas upoznaju. Iako je nereden dan, za njih to ne važi kao ni za nas. Ovaj stari nameštaj, a pogotovo stolariju, su nam tražili roditelji od ove male nene i od njenog brata da uzmu. Tako da ćemo to da sklonimo nekako, čini mi se danas. Ja sam onako, malo sam onako, nešto nisam raspoložena. Zato što danas je neradni dan, juče bio neki veliki praznik, nemamo komunalne službe kako bismo inače imali komunalne službe. Prvi i drugi dan odmah. Tako da tek sutra ćemo ovo sklanjati i pripremati zemlju za plastenik, što je rekao Juga. Fasaderi nam otišli, završili su špaletne i završili su ivice. Ovde je barem gips gotov. Gips je gotov, radimo lajsne i krećemo bandažiranje. Gips gotov. Mala soba od najstarijeg. Da. I hodnik. I boga mi i ovde. Dobro, barem gips. Bandažiraju u najveće. Bandažiraju u najveće. E, to se tako kaže. To znači da rade skoro samo bandažiranje. Evo, kao što možemo i da primetimo, završava se gipsu. Kao da prenosim uživo neki... Kao neki događaj uživo da prenosim. Lenka od svih radova najviše uvek nekako napravila pauzu, malo jedno vreme nije bila sa nama, a sad ponovo došla i nekako se uvek zaleti prvo za Mihajla. On joj je tu negde po godinama i visini. Znači, završila se gips i u ovoj najvećoj sobi i sad ću da dođem do kupatila, do ovog malog horora. I evo, sad ćemo. Da, pa da, kažem ja. Ja kažem mali horor. Ali, dobro. Treba da dođe sutra i onaj čovek da nas priključi, Draganče, jel da? Da? Na kanalizaciju? Da, da. Znači, drugi dan radite zidnu keramiku. Da. Kanalizacija odrađena, vodovod odrađen. Da. Dobro. Majstorski doručak se ovog jutra sastoji od hlebića. Čega još? Od meda. Od meda. Od jaja. Od jaja. I? Pršute. Pršute, tačno. Ko pravi med? Pčele. Pčele, tačno. Deluje sve idilično u ovom trenutku, jer se trudimo da se ne nerviramo, iako ništa nije idilično, pošto čekamo i javno komunalno preduzeće da nam dođe, da nam ovo čiste sve. Onda čekamo... Da ne bude nered. Tačno, da ne bude nered. Onda čekamo ove ljude da nas prikače na kanalizaciju, da ovo seku sve. I dakle, čišćenje, priključivanje. I onda na kraju dolaze ljudi koji treba da nam srede sve za plastenik, koji su odmah rekli da ovo pozicija koju smo mi zamislili ovde ne valja. Zašto? Zato što ima peska.
i moraju da nađu, je li to pošteta stigla? Bravo. Moraju da nađu, bravo. Moraju da nađu novo mesto za plastenik. E sad, kaži mi šta hoćeš posle meda, hoćeš jajce ili poštetu? I jedno i drugo. Ma to, majstore, bre, tako i treba se jedi. Kako ste rekli? Milorad? Milorad, jes, jes. Ovdje ćemo jedno ćeo. Dobro. Tamo. Dobro. Isto. Ovdje ćeo ćeo, ali veterlaj smo ovdje ovu. Naravno. Ovdje ovu, isto, tamo ćeo s one strane. Dobro. Ovdje samo minut, hvala. Ćao! Evo i moja čerka vam se javlja. Desi. Ćao. I s ove ćemo strane dve, znači. Tako je, moramo. Druge nema. I ta jednu ćemo, znači, ona je tamo ovdje. A šta ćemo ovdje tamo na ovu... Na ovu... A oko... Znam, oko nadstrešnice. Šta ćemo ovdje? Da li ovdje merimo pacijenci oluka? Odmerimo krivinu vamo, samo da odbijemo vodu. Daj vodokotli izmerimo samo da odbijemo vodu. Da, razumem. Pa da vam kažem, moramo tako jer moramo da odvojimo vodu od kuće. Jer je ova voda, jer je ova kuća s tim imala problem. To što nije imala oluke i posada. Da li da idemo, vidjet ćemo stvari kad bude. Sutra ćemo vidjeti šta ćemo. Hoćete da uzmete me sad merke? Hoći, ja sam uzmem merke, da ponesete nam samo oluke kako ste napravim krivine. Sada to da uređu. A koliko imate vi majstora? Nas dvojica. Vas dvojica. Sutra je gotovo. A dobro, hoće sutra bude gotovo? Trebalo bi da bude gotovo. Da. Znači, ja ću da potrebam ovu kao da... Ajde, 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 ajde vi samo. Milorad od akcije. I treba takav da bude. Stigli, tipli, Nikola, ne treba da brinemo. Nema potrebe da se brine, sve će biti bezbedno, sigurno. Siropor će ostati na mjestu gdje je i sad. A kažite vi meni, dokle je vama radno vreme? Nama je svaki dan od 8 do 5. Do 5? Tako je. E pa niste bili juče u 5? Pa nismo, od juče nedelja bila blagdan. A, dobro. Dobro, znači da više ne brinem. Tako, nema potrebe. Sve će biti, svi rokovi će biti ispoštovani maksimalno. Jel misliš da danas možete da stignete lepak? Lepak? Pa moguće. Sad će doći Dušan, krećemo mrežicu lepak. Dobro. I to je to. Fino nam pirka. Mislim, za nas to nije fino, ali za fasadu je odlično. Samo da ne krene, nešto su najavili, možda se malo kvari vreme, pa moguće. Se zbog toga brinemo. Ali dobro. Bože moj. Bože moj, tačno. Ne, možemo uticati na to. Tačno. U isto vreme nam stiže kamion sa materijalom za kanalizaciju, kao i bager koji treba da iskopa kanal za kanalizacione cevi. Morat ćemo da skinemo deo asfalta da bi prešli put cevima i da bi se spojili na gradsku kanalizaciju. Ostalo nam je još i da počistimo šut iz dvorišta, a uz sve to smo morali maksimalno da budemo ljubazni sa bageristom jer za nas nije imao više od 2 sata vremena. Razume se da je nama bio potreban bar pola dana. Mi smo se malo pomarile, suviše stresna situacija tamo oko bagera i čišćenja i kanala i svega, pa smo došli da budemo Sanje ovdje malo korisni. Jer nam i Sanja izlazi u susret i pomoći će nam, na kraju krajeva žena nam i kuva kafe svaki dan i vozi. I Lenka hoće da je ponovo vozi na onaj kvad. Na onaj kvad i svašta i došli smo da moramo da i mi budemo fine i da radimo za Sanju. Evo nam gazdarice. Vredni smo, samo da znam. Svaka čast, drago mi je. Ja sam htjela ovo da dam Lenki, pošto ona meni pomaže, pa evo i ja da platim njoj. Jel može? Jel to jeste pala? I pa, to su ti srce... To su prave pare. Tvoj prvi zarađeni dinar. Tako se to kaže. I to ćemo sada da stavimo u džep. Hvala vam mnogo. Ništa, hvala vama. Ne taj, koji?
A, unutrašnji, pametno, srce moje. Unutrašnji džep da ti stoji prvi honorar. Bravo. Tako i treba. A i zaista je vredna. Mislim, pratimo kroz sve ove emisije. Znači, zaista i zaslužila je. Hvala vam. Hoću da vam predstavim jednog posebnog mog druga iz Čačka, koga sam upoznala snimajući emisiju Peške kroz Srbiju, Sloba i njegova sportska organizacija Dodir, je li tako? Tako je, čime se bavite? Pa, dok smo imali malo više takmičara, bavili smo se kuglanjem i svim sportovima za slepi i slabovide da ne budu kući, da ih izvedemo malo bar na sportske terene. Međutim, sve manje hoće da se bave time i onda smo uzeli učešća u akcijama da pomažemo raznim organizacijama kao deci, osobama sa autizmom, Mikice Petronijevića, glumca, išli smo peške na Ostrog, onda sve ovakve akcije, pa i ovu tvoju isto akciju. Kad možemo i kad smo tu, nadamo se da smo nešto i pomogli. E, kako ste nam pomogli? Imali smo veliki problem kako da smestimo Danijelu i petoro dece, pogotovo zato što najmlađe dete i još jedno malo dete im su bolesni. Tako je. Prijatelj je na moj Neša iz Knića, ponudi se da ima poznanicu, prijateljicu koja ima svoje apartmane na jezeru Kničkom. Onda neki drugari moji tu, neki su iz ove okoline Zavlaća. Organizujemo se, napravimo pakete hrane, napunimo frižidere. Onda gospođa Mira iz Bumbarevog brda je toliko, njihovi su apartmani, onda je čak i ona, mi smo spremili hranu za 3-4 dana, međutim ona je nastavila danas da im nosi supu i kuvano, što ćete vi vidjeti sutra kad odete kod njih, stvarno domaćini i dobri ljudi. Mislim, trudimo se koliko možemo. I ja moram da kažem da smo dobili od Slobe lično i jedno posebno piće za energiju. A, dobro, to je. Koje se zove Tamarina Dunja, pa vi sad. Kad budete probali, kad budemo probali, mi ćemo da kažemo kako je. To. Mislim, ova je poslednja. Što se ovog tiče? Što se ovog tiče? A što se ovog tiče... Vidjet ćemo. Au, Bože. Samo da budemo sigurni za taj padma. A sutra ćemo Juga i ja... Jeste, probali ste. Odlično. Sutra ćemo Juga i ja ponovo da zovemo ovog dečka. Pa sa vagerom. Da završi šut ovaj ovde i da ovo sve zatrpamo lepo i da to sve time ćemo on i ja da se bavimo. U što je zaladnelo? Dobro, ovde je u svakom slučaju mnogo bolje nego na polju, ako ništa drugo ne duva vetar i mnogo je toplije. E, dobro, svuda je gips gotov, struja je razvedena svuda i okrečeno je. Odnosno, kreće krečenje. E, dobro, znači ovde, ovde se kreči, ekipa zadužena za to Čičko i Prle. Dobro, znači bavite se krećenjem u ove dve sobe. Generalno, hodnik svakako, znači ostavljamo na kraju, jasno, sve, sutra. Važi. I dobro, znači hodnik za kraj i nemna da se kreći. I da se odradi keramika u kuhinji. I da se odradi keramika u kuhinji, tako je. Bebi, daj da vidim, jel si krenuo? Pa nisam. Nisi, sad ćeš ovu, jel? Ove bele, da. Ove bele. Da. Tu ide keramika. Da, dobro. Dobro.
Vi ste krenuli već, Draganče, evo, sa podom. Upravo krećem sa podom. Upravo krećete. Da. Dobro. Dobro. Kraj trećeg dana. Malo nam je povuci potegni, ali dobro. Nije strašno, nije strašno. Nije strašno toliko. Nekada je i povuci potegni. Ma da. U goste nas je pozvao Nedeljko iz Moravskog marketa sa idejom da našoj porodici pomogne sa jednim paketom zimnice. Ova radnja za cilj ima podizanje vidljivosti lokalnih proizvođača hrane. Uglavnom su proizvođači sa seoskog područja i proizvodi su spremani na tradicionalan način. Ovde je 90% artikala od naših malih proizvođača, registrovanih poljoprivrednih gazdinstva, malih i srednjih preduzeća. Imamo i proizvode od žena iz udruženja Žena Dragačeva i Ježevice. Imamo negde oko 50 dobavljača. Uglavnom su proizvođači sa seoskog područja i uglavnom se prerađuje primarni proizvod koji je gajen i koji je otkupljen ovde na lokalnom području sa opština, teritorija opština Gornji Milanovac, Lučan i teritorije grada Čačka. Uvek volimo da širimo krug naših prijatelja. Planet Bike nam je odmah izašao u susret, bukvalno čim smo ih pozvali. Za Acu i Niđu je naša velika želja da im poklonimo još nešto. I ovoga puta će to biti jedan bicikl, trebaće im, tako da mogu da ga dele. Tako je, naravno. Jako se radimo što ste baš nas izabrali da učestvujemo u vašoj akciji. Za njih smo primili Polar Sonic, on je produkt naše proizvodnje, Planet Bike-ov bicikl. To je domaća proizvodnja koja bi trebalo da njima ulepša detinjstvo i da ih voze, naravno, do... Ja znam da je model vrlo popularan. Tako je. Među mladima i obojici će odgovarati i taman su tog nekog uzrasta, već smo se čuli i dogovarali kako će im. Tako je. Divno. Mnogo vam hvala, Nemanja. Hvala vama. Drago mi je bilo da sarađujemo. I radujemo se sledećem saradku s vama. Hvala. Prijetno. Današnji dan započeli smo izletom Ovčar Banji, gde se nalazi prirodnjački centar. U posetu centra sa nama je mogao da kreni samo Nikola, jer su, nažalost, ostala deca prehlađena. Prirodnjački centar je otvoren pre 2 godine. U okviru njega nalazi se izložbena postavka eksponata, vrsta koje su karakteristične za predeo izuzetnih odlika ovčarsko-kablarske klisure, koja je realizovana u saradnji sa Prirodnjačkim muzejom u Beogradu. Eksponati predstavljaju primerke pojedinih vrsta kičmenjaka, riba, vodozemaca, gmizavaca, ptica i sisara koje žive u ovčarsko-kablarskoj klisuri. U Prirodnjačkom centru nalazi se deo namenjen za edukativne aktivnosti i prezentacije. Pre nepune 2 godine mi smo počeli sa radom, ali u ovom prostoru je nekada bila škola i mi smo došli na ideju, odnosno javna ustanova turistička organizacija Čačka, koja je inače upravljač zaštićenog područja, predao izuzetnih odlika. Izloženo je 76 eksponata i postavka je urađena prema tipu staništa, odnosno prostoru, odnosno biotopu koji zajednički dele ove vrste. Mogu da kažem da je ovde nekih 37 vrsta ptica izloženo, a mi imamo od početka nekog istraživanja 187 vrsta, što je nekih 50% od ukupnog fonda koji je zastupljen inače na području Republike Srbije. Imamo nekih 10 vrsta riba izloženih, imamo od početka istraživanja 34 vrste i mogu da kažem da se u granicama našeg područja vrši sportski rekreativni ribolov. Mi imamo dosta posetijaca i tih mlađih uzrasta, vrtići, zatim školski uzrast, naravno tu su i posetioci koji su ljubitelji prirode, životinja. Divna ideja. I naravno imamo i, naravno, i dosta posetioca iz inostranstva, mogu reći sa svih kontinenta smo imali posetioce ovdje u našem centru. Došli smo u posetu naše porodice, koja je smeštena u jednom prelepom domaćinstvu kod gospođe Mire, koja se sa svojom porodicom bavi seoskim turizmom na Gružanskom jezeru. Kako ste, pre svega? Odlično. Odlično. Super. Kako vam je ovde, u kući, je li u redu sve? Jeste sve u redu. Lepa je priroda, mislim, stvarno čovjek malo izađe pa odmori, ali razmišljate o kući vašoj? Da.
Jel ste uzbuđeni? Da. Oko useljenja? Da. Pa pretpostavljam. Kako ćemo to da dočekamo, ja ne znam, ali još malo, brojimo sitno. Da, kako koji dan prolazi, čini mi se sve ide duže i duže. Jeste, pa tako, obično nam kažu porodice da je sve teže i teže. Jeste, duže i duže nam se, kao da nam se vreme to pomera i odugovlači se nešto. Drago mi je da ste dobro, drago mi je da smo ipak mogli da vas negde smestimo, jer nije jednostavno. Vas je malo više, hvala Bogu, i svi ste dobri, i svi ste super, i nadam se da će vam život biti samo lepši. Pa idemo na to da bude uvek samo lepši. Bravo. Naša draga gazdarica, Mira, koja je... praktično nama izašla u susret na prvi poziv Slobe da smestimo. Upravo smo bili u ovaj domu praktično u vašim vikendicama. Yes. Smestili ste porodicu. Yes. Pa Miro, mnogo vam hvala. I baš nam je drago zbog toga što smo mogli da učinimo neko dobro da. A kažite vi meni, vas zovu Mira, srce sigurno ne bez razloga? Ne. Kako ste dobili? Pa eto. Pa na taj način što sam činila dobro delo. Pa, je li to vama pričinjava, pretpostavljam, zadovoljstvo? Ogromno zadovoljstvo. Zaista ogromno zadovoljstvo. Da. I divno je da mogu vaša deca da vidi tako. Da, deca apsolutno nas prate u svim poslovima, puno nam pomažu, idu u školu, posle škole sve oni obavljaju. Fantazija, ali vam je divno. I ne ljute se, i to je njihovo zadovoljstvo i naše zadovoljstvo, kad mogu da nas prate i kad hoće da nas prate. Ja vam želim da imate puno gosti u Gružanskom. Hvala lepo. Znaju svi koliko je lepo. Yes. I svaka vam čast. Vikendice su vam božanstvene. Hvala vam puno. Vreme je veoma loše. Preti ozbiljna kiša i iako nam ide sve po planu, mene ta situacija čini veoma nervoznom. Za razliku od ljudi koji se bave poljoprivredom, nas kiša strašno unesrećuje i pravi problem. Zoki, naš stari drug, dekorativa, zvezda, praktično, Instagrama, tačno. Hajde, molim te, Zoki, radili smo već ovu tehniku, ali nema veze, da ponovimo, super. Ovo je, znači, tehnika stencil art, ili kako mi zovemo to, umetnost šablona na našem. Radi se sa materijalom travertino. Prvu ruku smo radili sa, eto, ovom nazubljenom letaricom, da bi dobili tu neku prvobitnu strukturu. Posle toga idu... šabloni, za ovaj zid smo koristili tri šablona, ove mandale, ovaj šablon i ovaj ovde. Eto, to je sad na majstoru kako će da raspodeli šablone, kako će da raspodeli, to je eto, koliko smo kreativni. Tako je, i koliko ste talentovani, koliko ste kreativni, sve. I onda sada ide, onda bojimo. Ide završna boja, to je Maxi Decor Velvet, njega nanosimo. I malo ga posle sa sunđerom rastrljamo. I lepo. Evo, lepo. Bravo, Lenka, imamo odlično si. Imamo novog dekoratera, Lenko. Imamo, tako je. Bravo, ljubavi. Divno će ovo da izgleda. Jao, super. Jugice, ajde, taman je sada zapravo odličan trenutak da pričamo o rolu akrilu. Akrilu, da. Završni fasadni malter ili dekorativni? Dekorativni, kako god rečeno. Moramo da kažemo da je akrilni dekorativni malter. U ovom slučaju rola akrila ima i dodatak silikona, što moramo da dodamo. To je znači poboljšeno što se tiče tih atmosferskih uslova, da nema da se pojavljaju plesni i vlaga na severnim stranama. Moramo da kažemo da akrilni malter ima jedinice, 1,5, dvojka, 2,5 milimetra. To je granulaža zrna. Granulacija zrna. Samim tim i što veće zrno, sve manja moć pokrivanja. Znači, ako je 2,5, ono pokriva nekih 8, na primjer, ako je jedinica, ono pokriva 11. Tako da, u ovom slučaju mi imamo akrilni malter koji je zaglađeni i 1,5 milimetra. Yeah.
Boga mi, ovaj plastenik pravi. Ovo je Hermes 6. Uh-huh. U stvari Hermes 5, izvinjavam se, to je mali sistem, hobi plastenik. Uh-huh. I njegova prevashodna namena je za neku porodičnu proizvodnju. Jasne. Recimo ovakav sistem od 30 kvadrata je dovoljan za petočlanu porodicu da ne izađe na pijac. Eto, divno. To su jako bitne stvari. Kako da ne? Kako se postavlja, pošto su ozbiljni lukovi? Pa on se sastoji iz neka tri osnovna elementa. Prvi mm-hmm. element su ankeri mm-hmm. koji se premeravaju, zatim tu je plastenička konstrukcija. Ovdje vidite to pod cinkovanu plasteničku konstrukciju. Mm-hmm. I naravno tu je folija. A kažite mi, vrata? Vrata su tu, već obšivena. Tako da u narednih sat vremena ćemo mi to da završimo. Evo crno. Šta ćeš tu da probiš? Ti očigledno nemaš nikakav problem. Či jo. Možeš da... Kad mi je Lenka tu nema nikakav problem, ona me leči. Jeste, stvarno, Mnogo nam znači. Mnogo nam znači, majke mi nije sad... Koje bolje je stvarno... Jež. Jež. Crnci. Pa, Sivo Brown, bre, šta pričaš, bre? Sivo Brown. Kaže. E, pa ja sam vidio Sivo Crnog. Sivo Brown, ne, nego su svi muškarci daltonisti, generalno, pa onda... Znači, Sivo Brown. Hvala. Pošto nam preti nevreme, jel ne paničimo ništa? Ne, kupili smo ceradine na plave, ako dođe do... Namjerno ih nismo pokrili jer, znaš, vetar sam suši i pretravanje. Naravno, dobro. Uradili smo dosta toga što je bilo zbog kiše, zemlja, kanalizacija, tako da nemamo tako neke probleme. Tako je i, da, zatvoreni kanali za kanalizaciju, to zaboravih da kažem, tačno šut odnešen. Šen, da, sve. Od te sitnice još koje imamo par, jedan, dva kreveta, frižder jedan da bacimo i ovo sve što nam je u dvorištu, to ćemo tom kutiti. Dobro. Je manje kvadrature. Kod takvih kuća obično raspored ide tako što su kuhinja, trpezarija i dnevna jedna prostorija. Ovdje smo izabrali kuhinju Odesa koja je kombinacija bele i drvo dekora koja se odlično uklopila i ostatak nameštaja koji smo odabrali. Tako je, pored kuhinje, odličan izbor je trpezarijski sto sa klupama. Da, da, to je nešto tako novo. Tako je, dobijemo više prostora, odnosno možemo smestiti više ljudi na više manje ljudi. Prostora sa klupama. Klupe su zgodne zato što mogu i da se podvuku pod sto kada se ne koriste i onda sto praktično postaje dodatna radna površina u kuhinji. A dodali smo još i dve hoklice i odabrali smo ih namjerno u žutoj boji da bi se uklopile sa trosedom u dnevnoj sobi i da mogu da postanu dodatno sedenje u dnevnoj sobi. I za dnevnu sobu. Tako je. Uvijek je dobro imati kombinaciju sedenja i za trpezarijskim stolom i u dnevnom boravku jer imamo i male prostore i imamo, da kažemo, brojnije porodice. Tako je. Ono što je također prednost klupa jeste što ne dobijemo zatrpan prostor sa brojnim stolicama. I nogarima, šuma nogara, tako da nekako je prozračnije će sve delovati. I one se lako pomeraju, tako da su mobilni komad nameštaja koji može da posluži za razne svrhe, ajde tako da kažem. Baš tako. Nameštaj Forme Ideale krasići 205. kuću naše akcije. Forma Ideale je kompanija sa dugom tradicijom i poznatim kvalitetom, imaju ogroman asortiman proizvoda, pločastog nameštaja, veliki izbor dizajna, modela i zaista mogu da se uklope po meri u svaku kuću koju radimo. Od Forme dobijemo i laminat i kućnu dekoraciju, monteri nameštaja su uigrani i za samo nekoliko sati završavaju svoj deo posla. Evo, kao što možete da primetite, naši momci, pošto su gotovi sa svim poslom u kući, čiste dvorište. Dvorište je strašno bilo, puno svega i svačega. Tako da smo do sada već tri ona velika građevinska kontejnera napunili. Ovo je četvrti. I naši momci čiste s polja dvorište. To je tema. Naš Milorad radi svoj posao. Pećke su nam stigle.
Monteri forme su nam stigli, a unutra ova mala sobica je skoro gotova. Gde ste mi, naši, joj, bre, što mi drago da vas vidim, poštovanje, kako ste? Kako ste, jel nije hladno? Gledamo sad što pre, pravo da vam kažem, da unesemo pećke. Jednu peć ovde, tamo šporeti, da ih založimo odmah, da nam bude svima lakše, ako se slažete. Ništa, kao što sam rekla, mala soba skoro gotova. E, ovde, dobar dan, momci, kako ste? Dobro nam došli. Operacija. Operacija kuhinja je uvek najkomplikovanija montaža. Kad je nameštaj u pitanju. Izgleda generalno, malo haotično, ali brzo će da bude gotovo. Ništa ja ne pitam, jer ja vidim da je sve više manje pod kontrolom, pravo da ti kažem. I tek nam je dan počeo, tako da se čisti dvorište, unutra se sve montira, ne kažeš što ovo lepo. A ovaj kupatilo? Pa i kupatilo tamo, to ti reši. To ja da rešim. Mihajlo! Voliš? Jel ovaj, imaš neki problem? Pa... Problema ima koliko ali su svi rešeni. E, to je najvažnije. Dobro, Draganče, vi ste mi ozbiljniji za ovo pitanje, jel će bude sve u redu? Hoće. Pa nadamo se da hoće. Nadate se da hoće. Dobro, danas, mislim, sanitarije vidim da su pri kraju. Više manje šalimo se, malo moramo, ladno nam je. Ovaj, ja bi, Aleks, što pre da mi unesemo šporete, molim ti Hoćemo. Da krenemo da se grejemo. Prvo ćemo onaj tamo u sobu i onda ćemo da... Na kraju ćemo ovde, ali ovaj tamo vrlo brzo možemo da stojimo. Dobro. Današnja tema kada govorimo o uštedi električne energije jeste kako se grejemo, pogotovo kada su u pitanju peći na čvrsto gorivo. Jeste. Drvo je i dalje u Srbiji najzastupljenije za sredstvo za grejanje. U proteklom periodu je ustanovljeno da drvo i sagorevanje drveta u tu svrhu značajno pod jedan zagađuje vazduh, a sa druge strane traži se načini kako da se to drvo što efikasnije iskoristi. Zato i pričamo o energetskoj efikasnosti. U ovom konkretnom slučaju pričamo o efikasnim šporetima. Znači, šporeti koji mnogo bolje iskorištavaju tu toplotnu energiju koju dobijamo iz drveta kao sredstva koje koristimo da bi se zagrijali. Suvo drvo brže gori, ali suvo drvo takođe i obezbeđuje veću kaloričnu vrednost, to jest veću toplotu. Zato treba drvo nabavljati što ranije, čak i pre leta da bi se ono osušilo. I iskoristilo kako treba u jesen i zimi. S jedne strane, s druge strane, nabaviti i zameniti šporete mnogo efikasnijim šporetima. Ali moramo i da kažemo da su najveći zagađivači u Srbiji upravo šporete, odnosno ono što ljudi stavljaju u šporete da bi se greli. Jer uglavnom to nije drvo, to zna da bude i ugalj i drugi otpad, tako da treba da vodimo računa koje šporete imamo i da zaista to bude kvalitetno drvo ili pelet. Apsolutno tako. Treba paziti šta gorimo i gde gorimo i kako gorimo. A osim toga, trebamo i dalje paziti na to da utoplimo kuće, da one kuće i zgrade budu energetski efikasnije, da bi nam čak i tog manje drveta trebalo da bi ga zagrejalo. Kompanija Alfa Plam iz Vranja stiže u dogovoreno vreme. Naši majstori će povezati šporet na čvrsto gorivo i elit peć koja će grejati drugi deo kuće i uz fasadu i novu stolariju štitit će kuću od hladnoće i vlage. Naš Aleksandar montira ukrasnu rasvetu iz kompanije Bebe Link iz Beograda. Uz asortiman od preko 5000 proizvoda, svaka kuća nam izgleda drugačije. Od Bebe Linka dobijemo svu elektroinstalaciju, štekere, plafonjerke, ali naš Aleksandar montira ukrasnu rasvetu koja se zaista sklapa jednostavno, a izgleda veoma efektno. Vidite, nama je ovo posljednji dan radova, pa je malo haos, ali dobro, momci, čiste sve. Šta je vama ostalo? Ostalo da spustim još tri cevi i na krovu ovde ovo da uradim. Znači, vertikale tri, dobro. I ovde ovo da uradim.
To ćete vi danas. To je danas gotovo. Do. Nema nikakvih problema. Do. Završavam 100%. Divan čovjek, šta da kažem. Dobro, narodi, sve najbolje. Dobro je samo. I ovoga puta ne ostavljamo prazne police u kuhinji, dolaze nam prijatelji iz kompanije Roda Ideja Mercator S, donose hranu, konditorske proizvode, brašno, ulje, osnovne namirnice, testenine, nekvarljivu robu i naravno kućnu hemiju za održavanje higijene kupatila i kuhinje. Uvijek je lepo vidjeti da svaki kutak novog doma nije prazan i da su naši sponzori mislili na svaki detalj da porodica dobije lakši novi početak. Nova bela tehnika Danijeli će također olakšati i ulepšati život, a ona kao i u svakoj akciji stiže iz kompanije Vox Electronics iz Beograda. Šestočlana porodica dobija veliki frižider, mašinu za veš, električni šporet, televizor, male kućne aparate za održavanje domaćinstva i pripremanje hrane. Sve ono što je jednoj porodici potrebno da nesmetano funkcioniše u novom domu, krivokuće dobijaju od kompanije Vox Electronics. Kućica je tu, ček je tu, čuvar kuće je tu, a boga mi i igračke koje svaki put Dunav osiguranje obezbedi za naše porodice. Zahvaljujući vama, dekorisali smo celu dečiju sobu. Ovdje je zaista divno, prelepo. Meni se zaista sviđa mnogo ovdje. A mi često u kompaniji Dunav osiguranje volimo da kažemo da se ljudi lepo osjećaju ako su sigurni, ako su opušteni. I onda zato mi poklanjamo ovu polisu osiguranja da članovi ovog domaćinstva budu opušteni i sigurni kako danju, tako noću i da sve ovo što vredi, da mi to lepo sačuvamo, a da njima svaki dan bude kao što je baš ovaj danas. Hvala vam mnogo, Dragane. Ja ću da simbolično uzmem ček čuvarkuće. Tu će da ih čeka, pa ću lepo da im objasnim kako mogu mirno da spavaju. Okay. Hvala vam mnogo. Hvala i vama puno. Boga mi, nastrada smo na ovoj kući. Pa to je mala kuća, veliki problemi, to uvijek bude tako. Ali zato što je blato i zato što je jako nezgodan prilaz i zato što ja ne znam ali stvarno kako se ljudi u zablaću snalaze. A, to meni nije jasno. Ja, uopšte ne mogu da objasnim do koje mere. Bi znala sam da dođu za putelj. Bez navigacije nikad. To. Neverovatno. E, dobro, metalac. Znači, imamo inox posuđe, imamo posuđe od emajla, imamo teflon. Ovo je teflon, jeste, komplet tiganja. Tri tiganja. Imamo ove setove dečije. Dečije setove, da, tako je divne. Da, slagalicama. Ovaj inox ima i personalizovano posuđe, to je fenomenalna fora, pogotovo za poklon. Pokloni, pa da. To je super. Slave, preslave, mladenci. Tako je. E, dobro, imamo sigurno nekoliko tih kombinacija. Da, da, da. I kompleta posuđa. Dobro, ne, ja ću ovdje, deo da ređem ovdje, ti deo tu i ja to je to. Ja ću sad ovdje da vidim šta je, pa posle ću da rasporedim. E, ovo je neka velika šerpa. Velika šerpa, divna. To je zimnica, da. Je li imaš srca? Da li imam? Imam. E, dobro. Znači imam ovo jedna. Neko misli da nemam, ali imam. E, tako. Dobar dan, gde si, Niđo, druži? Čijana kuća, sine. Dobar dan. Kako ste? Prvo da vam kažem ovako. Plastenik je vaš. Hvala vam puno. Nema na čemu. Ovdje se nalazi 5 kokošaka. Ne smemo da otvaramo, da ne bi nam pobegle. I mi, da li smo spremni na useljenje? Da. Jel vam se sviđa kuća? Da. Jel možemo unutra? Da. Ajde, izvolite. Ajde, neka idu momci. Ajde. Wow, vidi njega, on prvi, ma!
A gde ćemo sad? Pa, ja bih da prvo krenemo možda nekako levo. Jel može? U ovu sobu ovde. Može. Može? E, sad ulazimo tu. To je za vas, za najmlađe. Tebe smo odvojili, samo da znaš. Ali ovo je soba za decu. Imate sve za školu što vam je potrebno, zahvaljujući Dunav osiguranju, i ovo je divna prilika, jer tamo vidite ček da je Dunav osiguranje vama osiguralo kuću, to da znate. Od svih vremenskih nepogoda i šteta prema trećim licima imate paket osiguranja domaćinstva koji se zove Čuvar kuće. E, hvala da znate, vam. Imate bicikla, pa ćete da ga delite, normalno svi. I ovaj, dobijate još jedan od slobe. Imamo još jedno iznenađenje, ali to ćemo posle korak po korak. Imate peć divnu, zahvaljujući Alfa Plamu, da se lepo greje ovaj deo kuće koji je bio hladan. A inače imate fasadu, nove prozore, bit će vam mnogo toplo. Nema više vlage, nema više hladnoće. I ovaj, jel vam se sviđa? Da. Jel da? Jel se sviđa soba, Stefo? Nije kuća velika, ne možemo mnogo da uradimo, ali ono što smo mogli, sve što smo mogli, mi smo uradili. Naravno. Hvala vam. O, evo je Akijeva soba. Aki, ne možemo da je proširimo, Maco, ali ono što je bilo, mi smo probali da sačuvamo i da opremimo kako treba i da budeš dobar momak. Ali ono što smo se mi potrudili jeste da mu obezbedimo u drugoj godini praksu ipak. Tako da znaš da budeš miran i da postaneš jedan vredan mlad dečko i da pomažeš mami i braći i sestrama. I ja ti želim svu sreću u životu i tebi takođe, da budete uspešni mladi ljudi. To vam želim. Ali baš, baš totalna izmena. Jeste. Ja ne znam odakle pre da krenem. Frižider je pun hrane. Zahvaljujući našim prijateljima iz Rode. Šta god budete otvorili u kuhinji, a vidjet ćete posle i kupatilu, imate puno namirnica i hrane i konditorskih proizvoda. Vidjet ćete, dakle, da uopšte ne brinete, sigurno par meseci ste mirni od tog troška, hajde tako da kažem. I to je lepo da se zna da se kuća ne ostavlja prazna ni u kom smislu da ima, na primer, samo nameštaj ili belu tehniku. Zahvaljujući Vox Electronicsu, mali kućni aparati, kompletna bela tehnika vam je nova. Onda, naravno, metalac posuđe, ne možemo da ne pomenemo. I plus, od Moravskog marketa imate zimnicu za godinu dana i meso u sušnici, to vam je poklon grada Čačka. Zapravo, mnogo privatnih, lokalnih proizvođača hrane koji su hteli da doprinesu vašem iznenađenju. Eto. Jel ti se sviđa kuće? Naravno. A vama? Naravno. Da. Da. Da? I da vidimo kupatilo? Da. Pa nego šta? Eto, još jedno novo kupatilo. Jeste, novo je kupatilo, zahvaljujući našim prijateljima iz Minotija. Oni nas uvek opreme za sve što nam je potrebno. Imate nove sanitarije, keramiku, naravno kanalizaciju. Priključeni ste na gradski vod, samo da znate. Tako da smo veliku stvar rešili. Imam sada gosta iznenađenja za kraj. Važi? Da. Ajmo tu u dnevni borak. Da. Ovako, tebi ću da dam. Ovo je prvi dodatni poklon od naših stalnih partnera, kompanija Stihl. Poklanja novu motornu testeru, kao što možete da vidite. Treba vam za drva, da biste mogli da se grejete normalno, a i da pomogneš ponekad komši i ti, pošto imate stvarno divan
komšiluk, da. Nena i njen brat jedva čekaju da dođu i da vide kako vam je Sanja takođe, zvaćemo ih. Naravno. Tako da vas dobro služi i da paziš da se ne povrediš normalno. A imam sada i gosta iznenađenja da vas dodatno obraduju, jel važi? Važi. Dobar dan. Prva gošća. Dobar dan. Veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku da u ime svih zaposlenih Erste banke mogu barem malo da obradujem ovu divnu porodicu Krivokuća. Mi smo ponosni što sa Tamarom, njenom ekipom, možemo barem malo financijski da vam pomognemo. Neka vam je srećno useljenje. Ovom prilikom želim da vam uručim ovaj ček od 120.000 dinara i neka vam je sa srećom. Može najstarijem sinu, simbolično. Evo, izvoli. Pa, da vam bude lakši početak i srećniji početak. E, a da vidimo kako ćete da gledate televiziju i da koristite internet, dečaci. Znam da vam je to važno. Telekom Srbija i ovaj put učestvuju u radnoj akciji i sa velikim zadovoljstvom porodici Krivokuća poklanja box paket narednih godinu dana besplatnog korišćenja i nadam se da će vam naše usluge televizije, interneta i fiksne telefonije lepšati boravak u novoj kući. Hvala puno. Divno, znači 12 meseci besplatno, box paket. Lidija ima tremu, kao što imamo i svi mi tremu uvek, ali mi imamo praksu, pa normalno. Ali divan je poklon i to će vam značiti sve, sve je instalirano već i sve možete već da koristite, samo da znate. E, hvala puno. Kao i uvek mi radimo zajedno sa lokalnom samoupravom. Grad Čačak, braca nam je bio desna ruka, samo da znate. Dobrodošli u vaš nov dom i želim vam više zdravlja, sreće i ljubavi. I da se uvek smijete i mi smo tu da vam uvek pomognemo. I hvala vam što imate ovoliko dece, jer ovo je ponos za Srbiju. Ja odim. I ja da obrišem suzu, braci. Hvala, stvarno, znači ovo je... Ne znam kako bih opisao, ja sam presrećen. I mi smo presrećeni, stvarno divno je. Hvala vam na ogromnoj pomoći. Uvek smo tu za vas i hvala vama što postojite. Ovo nije prvi projekat i moram se zahvalim. Vi me grada i hvala vam do neba što Čačak posećujete. Hvala vam puno, braco. Hvala vama. Hvala vama u ime moje, u ime moje dece, što ste učestvovali zajedno sa Tamarom, što ste obezbedili ovako lep prizor. Jesi srećen? Naravno. To je najvažnije. Svega, to je kad najvažnije. Su oni srećni, ja sam pored njih još više srećna. Normalno, normalno. Ima što si prijavila ovu divnu porodicu i čuvala moju Lenku. Hvala ti puno. Ne vidim se, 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 ne vidim se